Pazi na misli. Misli su reči, reči su dela. Dela su navike, to određuje karakter, a potom sudbinu. Ma, ti si patetična, brate. Sve je to uputno u tvoj ludi glavi. Budi kao ja. Klimaj sve vreme glavom. Reci ono što oni zapravo žele da čuju. A dobiješ 3, 4 dece i ne treba ti ništa više. Bogatstvo do krova. Nego se ti nama lepo udaj, pa deca i sve će da dođe na svoje mesto. Ajde. Trebaš i ti da se skrasiš. Znaš što da se skrasim? Ja. Miri se da sjetiš se na sve. Šta, misliš da ako se treba da se udam da ću bolje da prođem u životu? Obećaj da više nećeš da me zajebavaš. Gde je moj dnevnik? Priznaj, 100% ga je tata spalio. No da chiar nu pot să... Deci, nu pot să vă ascult. Sve što sam stekla u životu su krvavo zaradili moji roditelji. Dala sam vam sve pare koje sam u životu zaradila! I reka sam ti posebno da uradiš tu sedimentaciju. Nisi uradila. Prestani da se smeješ, stvarno ti kažem. Znači, vidim kao neke jebene ovako male crviće, boli me glava. Ne znam, nisu mi uradili sedimentaciju. Gde? Gde distrusije što se more na internet. Ma šta bre, moram da je trpim svaki dan? Preštite. Pa jedno čekam da idem odavde. Nemoj se držati. Evo, opet se gušim. Mama! Budalo. Pa ga veš pulan psihologija ta inversa.